Na vezi emisija Narod pita. Halo, dobroveče. Dobroveče. Halo. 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 Ćao, Milanče. Ćao, s kim pričamo? Ja sam Vesna. Drago mi je, Vesna. Volim tvoje gestikulacije, lista. Ugojio sam se, pa se liči na gestikulaciju. Tvoja kosa ti je super. Hvala. Lepše ti stoji kad si čupav, nek tako. Pa kako kad se probudim? Super. Pa ništa, evo želim da vas pozdravim sve. Prvo tebe. Hvala najlepše. Tvoje goste i napokon da su me uključili. Eto. Dobro, vredi čekati možda. Jes, izvolite. Pa ovako ne znam šta bih... Zašto bi nešto imala da pitam, a pola sam zaboravila dok sam čekala. Pravda. Ja vjerujem. Htela bi Minu da pitam... je li ona beše s Filipom bila u prošloj sezoni? Da. Pa sad samo da mi uporedi njen odnos i da Dalivin u ovoj sezoni s Filipom. Pa ne znam, ne bih uopšte da poredim, prosto neprijatno mi je da poredim moj odnos sa njim i njegov sa Dalilom. Smatram da je taj odnos završen kako je završen i hvala Bogu što je završen. Misliš da nije bilo razlike između odnosa s Dalilom i tobom? Ma bilo je i tekako tu razlike, ali opet ne bio tome. Pa to sam htjela samo da čujem. Koji je bio turbulentniji odnos po tvojom mišljenju, Mina? Pa Milane, mislim da je to bila Petica. Petica? Pa mislim da prosto nijedan ljubavni par nije obeležio zadrugu kao njih dvoje. Iskreno. Evo, čuli ste. Halo, ja ništa ne čujem, Minu. Ne znam da li... Je nešto Mina, večeras muzao. Tu je. Tu je bubica. Čujem se. Nešto mi je tiha, pa je nešto. Nisam tiha. Sad uči za doktorku. Da. A, je? Pa, mnogo se troši, noć uči, skripte, medicine, ide za... završiti... Zašto ona ideš? Za akušera, za babicu. Biće glavna u Gaku, ali držat će i region bolice te glavne, ona će porađati lično. Ja ne mogu, Milane, pa da. Znači, ipak neće konkretno da kaže što se tiče tog odnosa. Pa nema tu šta, rekla sam, ne bi pretarano to da upoređujem, ali samo mogu da kažem da jedan od ljubavnih parova koji je obeležio ovu sezonu su bili Car i Dalila. Dobro. E sad ovako, htjela sam da pitam Mateju, pošto ti sad sediš pored njega, bio je sa Tarom, bio je u kombinaciji s ovom malom anđelom, od vas tri, koja mu najviše odgovara? Već sam imao ovako pitanje večeras. Nije slušao ga. Pa da. Pido pitanje koju bi ženio. To vam je zanimljivo da tako sad upoređujemo svi nešto, da biramo. Kao da sam na radio amneziji. Tako se osjećam nešto. Pa znate šta, s obzirom da su sva tri odnosa završena, očigledno, nijedan. A kad bih morao da biram, a ne moram, neću birati. Ste me čuli? Ne. Niste? Ne. Šta da vam radim? Kaži da... Ja izgledam, samo čujem Milana, a vas troje ste nešto večeras, mnogo tihi. Ma dajte, molim vas. Ja sam prle. Imali sreće što nismo za crnim stolom. E? Kaže, ne mora da bira i neće da se izjasni. Evo ti like. Pa ne, u suštini sam rekao da... Završio je sve odnose. Da su završena sva tri odnosa, očigledno je tako trebalo da bude. Da je barem jedan od ta tri odnosa bio ono što je pravo, mislim, što nekako, da je trebalo da uspe, uspelo bi. Nije uspelo i to je to sad, da nešto ja tu biram. Rekao sam da sam... Eto, rekao sam, ako vam je dovoljan odgovor, izvinjam se, ako vam je dovoljan odgovor to da sam jedino sa Minom u ok odnosima, eto, neka bude to odgovor. Možete mene sada čujete? Mogu vam, evo, ja ću super. Da iskoristim sad vaš poziv i da sve pošalje na portal pink.rs. Imam jako zanimljivu vest za sve vas, odnosno imaju novinari portala pink.rs, a ja sam sad dobio ekskluzivni Pink RS paparaco. Tara Simov u najluđem provodu sa najboljim drugom gospodina s moje leve strane, Mateo Matijevićem. On verovatno zna
o kome se radi. Nisu se odvajali šokantne fotografije i video ovog trenutka na portalu pink.rs. Pogledajte o kome se radi i koliko su eto, Matejini drugari protiv Tare. A vi nastavite sad. Šta radi čovjek? Što se tiče Anđele, slušam večeras, hvala je gledaoci, super, ovo, ono, ali mislim da je mnogo, da je ne uvredim, izgleda mi frigidno previše. Pa važi, ja poštam stvarno svačije mišljenje. Drugo, htjela bi da je pitam da li u Herceg-Novom nema posla, pa u Beogradu otvara salon ili je nešto drugo u pitanju? Ne, gospođo, u Herceg-Novom i tekako ima posla. Ja sam dolje 3-4 godine radila samostalno u svom salonu, ali problem manjih mjesta, kao što je, na primjer, Herceg-Novi manjih gradova, je to što možete da napredujete u nekim granicama. Razumijete i da se zadovoljavate sa tim nečima. Ja sam neko ko želi da napreduje mnogo više, da napravi, želim da zaradim svoj novac, da napravim nešto, da budem neko ime, iskreno, tako da želim da radim na tome. Jako sam sa strane radna osoba, volim da radim, to me ispunjava i volim i da zaradim novac i da potrošim novac i da uložim novac. A Herceg-Novi je nešto, neko mjesto u koje možete da ulažete, ali da stojite u mjestu godinama. A ja želim da napredujem s tim godinama, jer smatram da ako radim i borim se za nešto, treba da iz onako godine u godinu imam sve bolje i bolje rezultate. Eto, to je jedini razlog zašto ću ovdje da nastavim poslovno, što ne isključuje opciju da ću ja svakog u Herceg-Novom u nekoj ljetnoj sezoni, kad ima onako malo više da posla, imati svakako salon, ali da mi je perspektivnije u smislu toga da ću mnogo više postići i bolje rezultate imati u Beogradu, svakako mislim da je to i logično. Tako da, eto, jedino je to razlog. Možda ne bi bilo loše da nabaviš neki punjač mobilni i da uzmeš punjicu i da ideš po plaži da briješ. Da i šišaš. Kad imaju dlake po leđima, nervirajte, samo ostružeš i kažeš 11 eura. Pa dobro, Milana, o tome nisam razmišljala i uzmeš razmatranje. Mobilni frizer. Da. Da. Pa eto, nisam razmišljala o tome, ali eto, u svakom slučaju, stvarno mislim da je to i logično, da veći grad pruža i neke veće rezultate i mogućnosti i naravno, pogotovo eto, za bilo koji posao. Kako ne? Tako da eto. Evo, ja sam sad pogledao ovaj video, ljudi moji, ovo dvoje se izgleda ljube. Najbolji drug Mateja Matijevića i Tara Simo, o Isuse Hriste, šta ne? Kaže, nemoj ići na more. Ma, idem da se udavim, bre, na more, neće da se vrati više nikad. Ovo sve ti je video. Šta radi ova omladina? Jeste tu? Jesam, tu sam. E, neka, izvolite. Pa zar je to čudno? Slali se. To ništa nije čudno. To je sasvim normalno. Pa ne znam, eto šta bih još pitala, što god da pitam, sve su na nekoj ravnoj liniji. Da, kao oni nešto. Tako da malo je bez veze s obzirom, pa... S obzirom da su bili i u prvoj, i u drugoj, i u trećoj, i u četvrtoj sezoni, verovatno će biti i u šestoj. U penziju će s njima otići. Sad je to ono kao sad smo fini, kulturni, ovo, ono, bože mi, pa vašto. Htjela sam da kažem, nisam mogla da se uključim kad su bili Dalila i Filip. E, slobodno, to me zanima. Njih dvoje su mi neprolazna tema. Baš tako, jer ono je bilo katastrofa, pravo da ti kažem. Drugo, imala sam utisak, odustala sam na kraju da uopšte zovem, zato što sam imala utisak da se javljaju jedni te isti gledaoci. Nije, nego se nisu ni čuli. Jedno se isto vrti u krug, mislim. Imala sam neka pitanja za Dalilu, odakle beše ona iz onog šupka, šepka, odakle je već? Šepak, gornji šepak. Da li koristi još uvek ono umetničko ime i prosipa, sad ne znam ja već šta prosipa, tu znam ja nju iz jedne, druge, treće, pete sezone, Parova, znam kad je ušla, znam ko je, znam šta je, prikazala je sve i sad dođe ovde i glumi, ne znam, ja neko ludilo. Drugo, Filipa, znam iz prethodne sezone, htela sam prosto Minu da pitam, pošto on konstantno tvrdi, da sve to u njemu je izazivala Dalila, svu tu agresiju, ne znam ovo, ne znam ono. Pa prosto, dok je bio s Minom, bio je takav, ali ne toliko. Ali
Eto, šta bi drugo rekla uopšte o Moreno i o Filipu Fići iz kafića. Eto. Hvala vam. Hvala vam, hoćete da odgovorite nešto, gospođi? Pa nemam šta, rekao sam malo pre. Filip Car, ta tema za mene zatvorena, završena. Ok. Hajde da pogledamo jedan jako zanimljiv prilog, da se vratimo u...